Gospođo Flegar, ja sam upravo razgovarao sa tim Turčinom koga već duže vremena pominjamo ovde i iz razgovora sa njim, uostalom vi ste utrošili ovde nekoliko sati pokušavajući da budete, da tako kažem, servis, odnosno da im date sve ono što im treba. Kakav je vaš utisak, šta je bio vaš zadatak u celoj stvari i da li zadovoljni završavate ovaj sastanak danas? Ja bih rekao da je veoma bitan u istoriji, bogatoj istoriji 1. maja. Ja, ta firma Link Textile, oni su sad treti put ovde u Pirotu. Danas su došli konkretno pripremljeni sa pitanjima, baš tehničnim pitanjima. Mi smo ta podrška, znači podalšana ili kako vi kažete, podalšana ruka ministarstva danas bili i odgovarali. Produžena ruka. Produžena ruka, da. Mi smo sa njima obavili jedan baš dobar sastanak i sve ta otvorena pitanja koja su ih zanimala i konkretno dali i odgovore. Tako da sastanak je dobro prošao i konstruktivno smo radili i vrlo su i oni zadovoljni i mi sa ishodom. Šta su posebno pitali? Šta ih je posebno interesovalo, a vama na neki način bilo drago da kažete, jer 1. maj je ipak ozbiljna velika fabrika? Jeste. Konkretno sva pitanja oko zemljišta, oko upotrebnih dozvola, oko vlasništva, oko površine, veličine, sve opremljenosti, tehnološke opremljenosti, broj zaposlenih, sve oko financijskih delova, oko zarada, oko troškova. Tako da išli smo baš u detalje. Koliko sam ja stekao utisak, oni hoće kupe fabriku. Ja. I šta ste vi dobili od njih informacije? On je nešto rekao, šta će oni ovde raditi što smo mi spremni odmah da omogućimo? Oni su dali vrlo pozitivni signale, rekli su da se nadaju da su sad došli zadnji put u posetu i da će vrlo brzo krenuti sa poslom. Statusne stvari su ipak i sve ostalo u Beogradu. Ja. Sve statusne stvari što se tiče oko kupovine zakupa ili bilo što druge forme koje će oni formalizirati, to je u Beogradu. To moraju rešiti na Ministarstvu privrede. Koliko sam ja stekao utisak, on se neće zadržati na ovom broju, kroz vreme će raspitivao se imali radne snage u Pirotu. Oni su ciljno orijentirani, toliko smo zaključili sad iz tog sastanka. Njihovi cilje su visoko postavljeni. Nadamo se da će ih ispuniti. Šta hoće oni da rade sve ovde? Oni će početi sa, kako su sami objasnili, sa proizvodnom znanih proizvoda koje radimo sada u fabriki. Oni će program širiti i na farbani program i na trikotažu po njihovom planu. Da li smatrate ovaj dan veoma značajnim za dalju sudbinu? Da li Ahamura 1. maj ili 1. maja svejedno? Mislim da su vrlo ozbiljni i ja se stvarno nadam da će biti oni partneri, dobri partneri fabrike. Da li da vam kažem, neka je sa srećom? Neka je nama sa srećom, evo tako. Neka je vama i radnicima i Pirotu sa srećom. Točno tako.